Evo nas ljudi, stigli smo u Đavolju Varoš. Blaže nego ova redovna. A Nenadu je, evo, ovdje gdje sedimo, ispao mu je novčanik i pao dole pravo u ovu rečicu, u ovaj potok. I zaista bi bilo šteta doći ovdje u Lukovsku banju i ne popeti se na ovaj vidikovac. Danas je Vaskrs, nedelja, Hristos Vaskrse, svim ljudima dobre volje. A mi idemo na izlet u Đavolju Varoš kod Kuršumlije. Eto, mi smo bili već nekoliko puta, ali sada već dosta davno. Ja mislim da ima sigurno više od 10 godina kako smo bili. Tako da idemo da osvežimo pamćenje. A naša Lana pravi put, jel tako Lana? Idemo da vidimo taj zanimljivi prirodni fenomen koji je konkurisao bio 2010. godine i za 7 svetskih čuda. Bio je prvoplasiran u Evropi, ali tada glasanjem, eto, nije proglašen za svetsko čudo, ali je svakako lokalitet koji treba videti i vredi posjetiti. Evo, sa naše leve strane je akumulaciono jezero Ćelije. Krenuli smo dakle iz sela, imamo nekih oko 75 km do Đavolje Varoši. Prolazimo dakle magistralnim putem od Kruševca prema Placu i Kuršumliji i sada prolazimo trenutno pored ovog akumulacionog jezera Ćelije. Lepo jezero, dosta veliko, dosta dugačko, dosta duboko. Voda je, rekao bih, čista, zato što se odavde iz ovog jezera snabdevaju opštine Aleksandrovac i Kruševac. Vodovod se snabdeva dakle vodom i ljudi piju naravno posle prečišćavanja vodu iz ovog jezera. Samo je šteta eto što malo turistički nije promovisano, nije razvijeno. Nema čak neke, osim jedne, ni uređenih plaža, ali je zato raj za pecaroše, kojih svaki put vidimo ovdje kada prolazimo na desetine. Bili smo eto nekoliko puta ovdje na kupanju leti. Voda je, kažem, duboka pa je i dosta hladna. Obično bude onaj gornji sloj vode topao i u najtoplijim danima, ali čim se spusti noga recimo dole na nekih 34-40 cm dubine, preseče tačno koliko je hladna voda. Evo nas ljudi, stigli smo u Đavolju Varoš. Nedelja je, kao što rekao, Uskrs, evo 11 sati je pre podne. Ima ljudi. Mislio sam da ipak još nije puna sezona, da neće biti posetilaca, da ćemo čak možda biti i sami ovde, ali ima nekih 10-ak auta ovde, raznih registracija i vidimo čak i jedan autobus bugarskih tablica. Dakle, bugarski turisti su eto malo došli i oni da posete Đavolju Varoš. A ovdje evo vidimo nekoliko tezgi sa suvenirima, domaćim proizvodima. Ne treba nam ništa gore, zorana voda ili nešto? Pa ponesi tu vodu za svaki slučaj, ajde ima malo da se pešači, možda 10 minuta. Rano proleće, priroda se tek budi, drveće. Molim? Ne, ovdje ne trebaju.
I ovde, eto kažem, sigurno za 2-3 nedelje, kada sve ovo zeleni, sigurno da će biti još lepše. Jer je zaista gusta šuma okolo. Evo, ovde se kupuju karte, sad ćemo da vidimo koliko košta ulaznica za Đavolju Varoš. Kupi Tatjano. Da. Za vas ulaznice, ili tako? Da, 4. Dakle, ulaznica po osobi je 350 dinara. A viš kako je puna gvožđa, zato i ovako crvene boje. Stene. Viš, kaže, saski rudnici neki potiču još iz 13. vremena. Iz 13. veka. U to vreme na ovim prostorima pripadnici germanskog plemena Sasi kopali su rudu gvožđa. Pored rude gvožđa u rudnicima su nađene i rude baka, olova, cinka i u manjim količinama rude srebra i zlata. Pa baciš koji dinar i zamisliš želju, da, crveno vrelo. Uzmi baš zamoči nešto ruku i pomiriši ruku. Ostio sam tamo. Na gvožđe. Nemoj, ufarbat će se. Neće se ufarbati, ali... Neće, imam ja, to. Imam ja više od jedne želje. Dve želje. Crveno vrelo. Voda puna gvožđa. Baš se vidi kako... Kao naš, skoro. U Vojvodini, iz bunara. I naša je puna i gvožđa i peska. Evo nas na centralnoj platformi, najvišem delu kompleksa Đavolja Varoš. Đavolja Varoš je skup zemljanih glavutaka ili kula na čijim vrhovima se nalaze kamene kape. Ima ih tačno 202. Visoke su od 2 do 15 metara, a široke od pola do 3 metra. 2010. godine je ušla u najuži krug u izboru novih 7 svetskih čuda, čime je postala poznata i van okvira Srbije. Ovaj izuzetno zanimljiv lokalitet jedno je od najneobičnijih mesta u Srbiji. Nalazi se nedaleko od Prolom Banje, na obroncima planine Radan,
na 27 km jugoistočno od Kuršumlije, 89 km jugozapadno od Niša, a od Beograda oko 280 km. Kameni stubovi su nastali delovanjem erozije na zemljište sastavljeno od rastresitog, ali čvrstog materijala na kome se nalazi kamenje veće veličine. Pre više od 1.000.000 godina celo područje je bilo središte snažnih vulkanskih aktivnosti, o čemu i danas svedoče raznobojne stene u zaleđu stubova. Međutim, pojava je nastala relativno kasno, a njenom nastanku su najviše doprineli ljudi. Uništavajući šumu, otvorili su put ka razornom delovanju vode, pri čemu su krupni komadi stena štitili dublje i mekše slojeve zemlje od udara kišnih kapi i spiranja vodom. Ovaj erozivni proces traje vekovima, a figure se tokom procesa obrazuju, rastu, menjaju, skraćuju, postepeno nestaju i ponovo stvaraju. U sklopu Đavolje varoši nalazi se i ova mala crkva drvnara, crkva Svete Petke. Ući ćemo ovdje da upalimo sveće i potom na ove maramice. Kažu ko ima neku nevolju, neku bolest, da je potrebno staviti na bolno mesto i potom se ostavi ovdje na ovo drvo se zaveže, na đavoli odnesu nevolju. 20. Kako se zovete? Dotaknete bolno mesto gdje vas nešto boli i zavežite. Evo nas ljudi, spustili smo se sa Đavolje varoši i ovdje na samom ulasku ima jedna kafanica gdje smo došli da popijemo jedno domaće kraft prolom pivo. Kaže da je to potpuno nefiltrirano, nepasterizovano pivo koje se proizvodi u Prolom banji. Inače njega kažu da nema u slobodnoj prodaji uopšte, nego se može samo naći ovako ovdje u okolini u ugostiteljskim objektima. Dakle, u Prolom banji, u Kuršumlijskoj banji, u Lukovskoj banji. Sad ćemo da ga probamo, da vidimo kako je. Ajde, živjeli. Živjeli šine. Blaže je nego ova redovna. Puno je blaže. Odlično. Meni se sviđa. A vidi kako je gusto. Super je. Nefiltrirano, da. Prst. Da, prsti se vidi, zato samo... Odlično je. Nefiltrirano, ali baš je blaže nego ono. Da, Neko zaječarsko i nije obično. gazirano. Jeste gazirano. malo, ali nije Nije toliko gazirano. nije gorko da kažem. Uopšte. Vrlo je pitko, preporučujem. Ja, vi ste sad uzeli sok, ali kad popijete da probate i vi. A, ne. Ajmo probaj, ajde. Baš je fino zapravo. Nije ni jako. A jesi? Šti majko? Ugasi. Odlično, koliko smo vidjeli da je cena? 270. 270 dinara. Sasvim ok. 0,5. Evo nas vraćamo na ručak, ogladnili smo u etnu krčmu 2 ambara, ovdje nekih 500 metara pre Đavolje varoši. Restoran gdje smo popili ono kraft pivo nije otvoren, dakle samo služe piće, kuhinja nije otvorena. Tako da evo, prošlo je 13 sati
I vreme je za ručak uskršnji koji ćemo ovdje da pojedemo. Idemo dakle. Posle dugo godina ponovo u krčmu Dva ambara. Tanja, ja bi bolje unutra, nije baš napolju toliko toplo. Evo, ručak je na stolu. 3 porcije ćevapa, porcija pomfrita, 1 paradajz salata, a Lana nam je uzela jagnjetinu. I mogu reći da lepo izgleda i sad sam se pokajao što sam uzeo ćevape, bar da sam i ja uzeo jagnjetinu. Pa vidi koliko ima po delicama. Ali dobro. E sad jedino da li je čisto meso ili ima neka košćura velika, vidjet ćemo da je smanjilo. Ako je čisto meso bez košćure, onda je prelepo izgleda, nema šta. E sad ćevape, ajde vidjet ćemo, probat ćemo. Da li ćemo biti zadovoljni i koliko će nas sve ovo koštati, reći ću kasnije. Dobro je, ali ja sam bolje, jel? To je isto. Ali trebala je salata. Evo, završili smo ručak. Retko nam se dešava da nam ostane po koji ćevap čitava. Evo, ovoga puta ostalo nam je nekom 3, nekom 2 ćevapa. I malo jagnjetine. Dobro, jagnjetine je ostalo malo, ali ipak mogu reći, probali smo svi, jagnjetina je odlična ispod sača. Bilo je dosta, tako da dovoljno smo se najeli, ali eto, moram priznati da smo ćevape jeli mnogo i bolje nego na ovom mestu. Tako da, ako nekada budete došli ovde, ćevape ne mogu baš da preporučim, nisu bili nešto posebno. A da, nisu bili ni loši. Nisu bili ni loši, ali ajde, neka srednja klasa. Ne bi ih ponovo naručio, sigurno da dođem, pre bi naručio jagnjetinu. Eto ljudi, sve ovo što ste videli, što smo ručali, 2 piva, 2 soka, 2 kole, 7400 dinara. Osušit ćemo i pare i sve. A Nenadu je, evo, ovdje gdje sedimo, pazite i vi da ne prođete tako, znači, šta je radio, šta nije, ispao mu je novčanik i pao dole pravo u ovu rečicu, u ovaj potok. Promašim džep. Znači, neverovatno, promaši džep i padne mu dole, skotrlja se, padne u potok, u reku, srećom, eto, trčao je nekih 20 metara niže ispod onog mostića i tu ga je dočekao, stigao ga je. I sad sušimo novac. I normalno, sad je sve mokro. Treba da se traži salvetu, nešto. Sve je mokro, evo suši novac. Jedino ne znam, kartice će smetati, šta čipu? To ćemo vidjeti, ne znam. Ne bi trebalo. Prebriši samo odmah, ne bi trebalo. Nije natopilo, nije dugo stajalo. Novčanik možemo baciti. To nije novčanik, to je za kartice više, to nije novčanik. Obrišeš i gotovo. Tako da je. A to ima tata publikaciju. To se može samo Nenadu desiti, bravo Nenade. Bravo Nenade. Pa šta da radim? Bukvalno sam promašio. Dakle, 2 ambara. Evo, lepo je ovde sedeti napolju. Pa eto, ako vas put nanese nekada do Đavolje Varoši, svratite ovde i uživajte pre svega u ovom žuboru ove reke koja protiče ovde ispod u celokupnom ambijentu. Morate okačiti natpis "Ne služimo pijane goste". Ispadaju im novčanici u potok. Polako. Daj ključ od kola, molim. Eno, tu ti je negdje. Aha, tu je. Džepu. Ne morate ispadne i ključ još u Ja reku. sam sad ostavio tamo da mi ne ispadne slučajno da se... Evo nas ljudi u Lukovskoj banji. U povratku, dakle, sa Đavolje Varoši rešili smo da iskoristimo ovaj dan, ovo lepo popodne. Eto, tamo negde od podneva se razvedrilo, izašlo je sunce i sada je stvarno
lepo i toplo, nekih 18 stepenije. Malo smo skrenuli sa puta, ne mnogo, da bi došli do Lukovske banje. Eto, da se podsjetimo, i ovdje smo bili dosta davno. I sada ćemo se po prvi put penjati tamo gore na onaj lepi vidikovac. Tamo je i crkva Svetog Đorđa, ako se ne varam. Čitao sam mnogo o tome da je zaista lep pogled od gore. Sve se lepo vidi okolina, Lukovska banja. Parkirali smo dakle ovdje auto. Evo, pitali jednu meštanku odakle polazi staza. Ima nekih, mislim da sam pročitao, oko 2 km do gore, a potrebno se popeti visinski nešto više od 200 metara. Trebalo bi oko satićak vremena da nam treba do gore. Imamo dovoljno vremena do mraka. Sada je 16 časova tačno i idemo gore. Ajde, Tatjana. Možeš li, Tatjano? Ne mogu. Moram. Moraš. Ajde, šta je? 2,5 kilometra, šta? 200 nešto metara. Područno. Područno, pa dobro. Ajde, malo ima uspona, mora, normalno. Ali to je, satićak vremena, trebalo se popne. Ja smo malo totalno ispali iz kondicije. Ali proleće, sad krećemo. Moramo malo da se šetamo više, da vratimo kondiciju. I ja sam, eto, totalno zarđao. Od novembra, od kraja novembra nisam bio na ozbiljnijem planinarenju. Tako da i ovaj lagani uspon sada predstavlja mali problem. A puni stomak. A dobro, puni stomaka, fino smo se naručali, ali evo, tu smo, nema još mnogo. I zaista ćemo, evo, uživati sigurno u pogledu. Nema više. Ima gore do Vidikovca. Pa ovoj. To je. Tek na vrhu vidiš svrhu. Bogu hvala. Čuvena planinarska izreka za sve oni koji ne vide svrhu planinarenja i penjanja na vrhove. Ovo je crkva Svetog Đorđa. Wow, namo ne idem. Ako dobro znam, podignuta je 2002. godine. Evo ti. Kako za ovo? Obupa. Ove crvene, nije, to su ove crvene. Što smo vidjeli na Fruškoj gori isto, ne? Da, neke bubetine. Najezda. Ju, vidi da, tako je daleko. Aha. Znači, ipak nije Vidikovac na najvišoj tački ovog brda. To su izgleda ovo tamo. A nema veze. Tamo se malo u daljini vidi Kopaonik i vidi se gore da se beri, da ima još snega na vrhu Kopaonika. Ali odlično, eto. Ovo je, Tanja moja, ipak kratko, ali slatko bilo. Penjanje do ovog Vidikovca. Vidite. Dole, tako. Pogled na Lukovsku banju. Idemo još malo gore na vrh ove platforme. Hajde, dođi, Tatjano. A nema šta? Ima tu klupa. Ima klupa, dođi. Evo, malo sam sada zoomirao koliko sam mogao maksimalno. Vidi se neki od vrhova Kopaonika. Ima još dovoljno snega. Dakle, na njemu. A evo nas. Visina. Na ovoj platformi. Napisat ću tačno koliko je na 800 i negde 70 i koji metar, ako se ne varam. Smo trenutno. I zaista bi bilo šteta doći ovdje u Lukovsku banju
i ne popeti se na ovaj vidikovac. Eto, mi smo bili do sada, čini mi se, jednom ili dva put ovde, dosta davno, ali tada se nismo penjali ovde gore. Sada smo, eto, po prvi put tu učinili. Znači, eno ga, auti su dole, tamo smo negde dole sad. Evo, vidim naš auto, da, tamo dole. I zaista od dole kad se pogleda, deluje ovo zaista visoko i da je dosta daleko. Evo jedan puni krug. Brzo da je, hvala, majke. Pa nisam. Ovo je moj. Ipak ovde nećemo dizati dron, ipak ovde duva. Ne. Duva, osjeti se da pirka. I nećemo rizikovati da ga vetar negde ne odnese. Ekipo, je bilo naporno? Kako kome? Uz pauze je okej. Živeli. Živjeli. Tatjana moja, htjela je da odustane posle 80 metara. Posle 80 metara je htjela odustati. Najstrmiji deo i jeste u tih prvih možda 100 metara. A posle, eto, ide se kolskim putem u cik-cak, tako da zaista nije naporno. Evo, ovo što vidimo je jedan od reflektora koji osvetljavaju ovu crkvicu na vrhu brda. Ja nisam ni primetio, evo, Nenad mi kaže, pogledaj. Znači, negde su se oni uvukli kroz neku rupu. Evo, vidimo mnogo stršljenova obada, šta je ovo crno i još nekih drugih buba. Dakle, njih privlači noću ta svetlost od ovih reflektora. I eto, oni su ulazili verovatno na svetlo i da se greju unutra. I tu su iskončali. To možda i gnezda su pravili. Da. Pele, dok su spržili. Ko je najbrži u silasku? Tatjana. Eno, ne možemo da je sustignemo jednostavno. Moja majka. Lukovska banja je naša najviša banja smeštena na nadmorskoj visini od 681 metar na istočnim padinama Kopaonika u opštini Kuršumlija. Ima ukupno 37 prirodnih i veštačkih izvora lekovite vode, što je stavlja na prvo mesto po broju u Srbiji. Temperatura voda kreće se od 22 pa do vrelih 65 stepeni. Idealno je odredište za one koji traže miran i prijatan odmor, lagane šetnje stazama zdravlja kroz netaknutu prirodu i uživanje u termalnim izvorima. Matori, kakva je vruća. Čaliče. Dobro je. Tvrdi. Ma, kako Ima neće? neprijatan miris, ali kažu da je lekovito i zdravo. Ko dođe na više dana, više puta na dan ovako, kažu da treba udisati i da pomaže, eto. Tu je lepo sedeti i smočiti noge u ove kade. Nažalost, sad nemamo vremena, već je predveče, a lepo bi bilo malo sesti i 15-20 minuta potopiti noge. Inače kažu da je od kade do kade drugačija temperatura vode. Evo, piše od 33 do 44 stepena. Bilo je. Aha. Vidiš kako brbućka, kako izbija topla, lekovita voda. Česma voda za pritisak je presušila. Kupatilo kralja Milana. Dakle, može da se koristi od 7 do 14 časova. Cena kupanja 500 dinara.
Ako vam se svideo ovaj video, ne zaboravite da ostavite like, da me zapratite i uključite zvonce za notifikaciju da biste znali kada izađe novi video. Podelite video svojim prijateljima, da i oni vide, a slobodno i pitajte i prokomentarišite nešto. Vama nekoliko sekundi, a meni mnogo znači.